Dobrodošli na kanal Fighter. Naš i vaš gost je Dragan Dimić Dimke. Reprezentativac, veliki fighter, bokser, trener. Priču da krenemo odakle hoćemo. Zdravo, Dragane. Dobar dan. Dimke, ljudi možda ne znaju, ti si rođen u Sremskoj Mitrovici, je li tako? Da, sa 15 godina. Rođen sam 55. godine u Sremskoj Mitrovici. Uh-huh. Posle očeve smrti, majka se preudala i živjeli smo posle u jednom mestu pored Bogatića. Uh-huh. Tu sam išao do osmog razreda, posle sam prešao u Beograd i to je... I u Beograd, u školu ŽTP, tako beš? A nije ne. To je bio... Internat. Da. Internat gde su... Kažem zbog železničara, da. Da. To je škola gde je bila brodarska škola. Tu u Savskoj. U Savskoj ulici, zapravo Miloša Podsrca broj 2. Da. To i dan danas stoji, postoji taj... Čini mi se da je to... To je za one van Beograda oko Palete Pravde, taj kraj. Tu je bila ta čuvena Sarajevska ulica. Da. A tek ćemo da pričamo o Sarajevskoj. Ali ti si hteo u stvari da budeš rukometaš? Jeste, ja sam u osnovnoj školi, kažu... A to je život? Kažu da sam igrao odlično, kažu. Igrao sam, to je jedini sport zapravo kojim sam se ja i bavio do tada. To je bio taj rukomet i kažu da sam lepo igrao. Međutim, dolaskom u Beograd, bilo nas je 16 u sobi. 16 momaka gde smo živeli i tu zajedno, tu smo spavali. Dobro, stari hrana. Da, stari hrana bilo obezbeđeno. Ali to je, obzirom, ja kažem, ja sam bio siromašno dete, živao sam, došao sam, doveli su me kola, dovezao me čovek iz opštine. Čovek vozač iz opštine koji je pošao za Beograd i to je bio... Moment kada će on da me doveze u Beograd, da me upiše u školu, tako je sam i ostao tu. I to je bilo fenomenalno, kažem, druhaj da kažem fenomenalno. A sport je u to vreme bio neki najbrži put do afirmacije, kako je to došlo kod tebe? Pa eto, slučajnost je drugar koji je živao sa mnom tu, krevet do kreveta, što bi rekli, on je trenirao kao boks. Zapravo, ja sam teo da na rukome da odem. Pardon, izvinjam se što preskačem. Međutim, kada sam video da su to sve rompelje, momci visoki po metar, 1,92 metra, ja kažem, šta ja tražim ovde, pa ja nemam šanse ovde, rekao nikad. Možda to ili golman ili krilo. Da, možda je to bila moja greška, naravno. Otišao sam onako razočaran u sobu. I ovaj momak me sretne, kaže, šta je bilo, Dimke, što se ljuti, šta si je, šta se namrčio? A rekao, da šta, otišao sam dole da treniram, misleći da mogu da prođem, međutim, to su bile ljudine, sve, rekao, nema, to su momci ogromni, rekao, nema ja šta tražim ovde. Ma da, ideš ti sa mnom na boksu, rekao, kakav boks, ti trenaš boks, kaže, da, ja trenam, gde, pa kaže, eto tu, u istom tom klubu. Železničar, da. I odem ja dole. Vidim ja trener, onako simpatičan Dasa, stari pokojni, naravno umro je Branko Vesić, tada čuveni trener iz železničara, i on me kaže, vi ste iz doma, iz internata. Rekao, da, aha, vi dođete ovde, dobijete batine i odete. On rekao, ovde se dobijaju batine. Tako da sam ja, kažem, onako razmislio, pa kažem, ne, ma ja ću, okej, nije problem, rekao, samo daj da treniram nešto. Dođem ja, i da, on meni kaže, dođi sutra. Ne, kaže, ajde, uradi levi i desni. Ja uradim onako levi i desni, on kaže, dobro, dođi sutra. Ja sutradan dođem na trening tu sa ovim drugarom. Ja se oduševio, već se napalio, primio se ja kao neko, kao da sam šampion. Naravno, došao sam sutradan, on mi pokazao čovek i ubedio me da ja stvarno znam da boksu. Mislim, da imam talenta. Radili smo i nakon nekih meseci, nešto dana. Prvi moj meč zvanični, ajde kažem nezvani, mislim zvanični, to je sparing u stvari bio u Partizanu. Slučajnost, ali... A vidjet ćemo kasnije da ništa nije slučajno. Da, ništa nije slučajno. Odemo tamo i tada je bio trener svojevremeno Steva Paljić koji je bio sudija u ringu. I mene upare sa jednim momkom iz Partizana,
ne mogu da se žalim. To je dečak koji je isto trenirao kao i ja. I mislim da je i otišao posle tog, možda čak i tog posebnog meča. Ja sam naravno ušao u ring i dobio sam ga, ali mogu reći taj utisak je bio neverovatno za mene nešto novo, nešto okretao se ceo ring, cela sala, ja nisam nikog video. Ja sam nekako boksu i zapravo pobedio sam. Pobedio što je meni dalo još više posle kada treniram. Tako da je to bilo zaista... 15 godina, da. To je Pero kategorija, ali tako? Pa imao sam, tada sam imao negde oko 57 kila. 57, 50... Da. Da. Pero kategorija. Što bi sada bilo dato u to vreme. I onda sam Kako smo nastavili da boksujemo, prvi moj zvanični meč je bio takođe sa, što kad kažem, nije slučajnost, sa bokserom iz Partizana, pokojnim Maletićem. Koji je bio, i to je bilo prvenstvo Beograda, to se održalo u klubu Beograd Karaburme, na mesna zajednica Karaburma, tamo se održavali ti mečevi. Tu je klub, taj klub je držao pokojni Ljuba Aleksić, trener, čuveni trener Ljuba Aleksić, bio je i trener Stacije, i tako. I onda sam ja tu u finalu boksao sa Maletićem, izgubio sam naravno od pudikamo iskusnijeg boksera koji ja sam tek bio imao par mečeva, Maletić je imao mnogo mečeva, zaista, Miodrag Maletić. I eto, slučajnost je bila takva da sam ja na kraju boksovao sa Železničarom. Sa Železničarom išli smo, to je bila kao neka reprezentacija tih te. Mi smo bili, ja ne znam da li je to bila, obzirom da je boksa bilo puno, bila je prva liga, druga liga, mi smo bili ta treća liga, da kažem. I to je bila ta neka reprezentacija kad smo otišli u Bečej da boksujemo. Sećam se vrlo dobro ime protivnika, Halpat Vilmoš, neki u 60 kila, tad sam imao 60 kila. 57 ili 60, ne mogu da se setim zaista sad te kategorije. To je bilo 72. treća godina. Za divno čudo ja sam pobedio. Pobedio sam im, čak sam ostavio odličan utisak. To kažu da sam talenat neviđen, bla, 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 ovo, ono. Ali ja tu nešto, nisam sebe nešto mnogo video u tom nekom boksu da ću ja da budem, ne znam nija šta. Boksuo sam čisto, eto što kaže, lepo je to druženje, to moram da ispričam, kasnije ću da vam ispričam, kada sam bio u Partizanu, kada sam prešao u Partizan. Pardon. Svi smo mi boksovali iz nekog, ja sam recimo boksovao da bi imao šta da pojedem, iskreno rečeno. To je neverovatno, pa sam gledao kako drugi jedu, pojedemo čorbu, kad smo odemo na stadion, pa... Ajde, to sad ja preskačem malo. Hoću da kažem, da, pobedio sam tamo, otišli smo... Škola sporta i boksa je bila i škola života. Mislim, formiraš se. Jednom si mi rekao da su ti roditelji rekli, sine, kad dođeš u Beograd, gledaj pre svega da budeš čovjek. Majka mi je pokojna i očuh, imao sam očuha. Oni su mi rekli, majka zapravo, ona mi je rekla, sine, ideš u Beograd da postaneš čovjek. Znači, ne smeš da ukradeš, ne smeš nikog da prevariš, ne smeš da se... A sport je bio put za to. Pa upravo, ona ne znajući to, naravno, ne znajući, ja sam se bavio u školi sportom, da to je uslov, to je zapravo to bilo, to je seosko dete sa sela, mislim, šta drugo, nismo ni imali nikakvih uslova drugih da se bavi nekim sportom dole, ali jednostavno... Ali i sportsko društvo Železničar se naslanjalo tada, čuvenu Sarajevsku ulicu. Znači, izazova koliko hoćete. Bilo je mnogo tih izazova. Globus, Perva, Al Capone, Buca. Buca, Al Capone, pa bio... I oni su dolazili na trening. Dolazili su, ne, oni su pratili to, znali su da ima tu jedan mali koji trenira, koji je dobro. Zapravo, kako se to desilo? Na tim treninzima kod Branka Vesića dolazili su još neki momci, odakle bio tad je bio pokojni, nažalost, čuje, skoro je umro, Ilija Idini. Darko Miletić i tu još neki momci, bio je, ja kako se zvao, zaboravio sam kako se zvao, momak isto je bio baš onako Dasa, bio je čuveni,
da se ne mogu da se setim sad kao da kozirnati. Ali ovaj, i oni su dolazili i sparingovali su i na sparingu ja njih, Boga mi dobro hoderem. Jer tu bilo je ono, ti ili ja, u ringu nema milovanja. Jer oni hoću mene, hoćeš da kaže meni trener, kaže ti si tu, vas dvojica ste. Nema, on hoće da te udari, ti tvoje je da ćeš da izbegneš udarac, ali moraš da mu zadaš. Tako je i bilo. Ja sam, Boga mi, njih naplavio tu i onda sam se uplašio, ovi su rekao momci namazani tu iz Sarajevske, rekao, vrate, ima da me izudaraju posle kad izađem odavde. Međutim, za divno čudo, ne, oni su mene odvezli, odveli su me u taj neki, tu je bila neka poslastičarnica u Sarajevskoj, zaboravio sam kako se zove, ali tu gde smo se okupljali i onda sam tu, tu sam i upoznao i Slobu Globusa, onda Pervu, Bojana Čuvca, sve te neke momke za mene. Grupe tog vremena. Da, tog vremena. Dajače. Za mene koju ja zapravo nisam ni znao ni ko su ni šta su, ali kasnije sam čuo, vremenom sam čuo da su oni bili to žestoki neki momci koji su, Boga mi, to su bile zakaznjivane tuče, Sarajevska, bla, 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 ova ulica ili ona iz krajevi. Tako da su, između ostalog, Sarajevska ulica je bila jedna od, Boga mi, jačih ulica. Da. U Beogradu. I onda, ali eto, ja kao sportista neki, mislim, ono, sportista, družio sam i oni su mene zavoleli za divno čudo, jako brzo su me zavoleli, svi čuli su o meni, Steve se zvao, taj jedan momak, taj momak koga nisam mogao da se setim. Oni su bili, tako kažem, to su bili magupi koji su voleli da budu sa mnom u društvu, sa mnom da im ja nešto kao, a sad kao da ispade da sam ja neki najjači kao da. Bokser, to je bilo neki uvijek sačuve Bože. Međutim, ja nisam... A dobro, bio... to ti je značilo u tim godinama, pa, kako ne? Pa, značilo mi, ali ja nešto nisam ni imao neki osjećaj, niti sam ja bio ugrožen. Iskreno, ni u kom slučaju nisam bio ugrožen, jer nisam bio taj tip. Jer ja znam kako mi je majka šta je rekla da ne smeš to, ne smeš ono, evo kažem i danas. Da, tu je bilo izazova, aj sa nama ovde, ovde. I dan danas bilo je tu, tu je recimo stanovo Rajtovski, Isa Rajtovski, Zvezde, čovjek koji se bavio svim i svačim. Bilo je džeparoša, oni su vodili su, ajde, ćeš ideš s nama na ovo, na ono, ideš sa mnom u tramvaj, to sećam se, idu da kradu. Rekao, ja to ne znam da radimo, kak je tamo posla, rekao, nema šanse. Onda su me neki pomijeli, idemo na Vale, ne znam, nije, kaže, Vale, šta je to, rekao, izvini, a šta je to, rekao, Vala? Pa kaže, ma daj, beš, čim ti ne znaš šta je Vala, ne, ta časno, nemoj ni s nama, tako pro nisam, Vala. Nisam, ovaj, nisam iz te priče nikad bio i za divno čudo, kažem, ja znam da su mi to, da su mi rekli, da su mi objasnili kasnije što jesu. Ja kažem, ja nisam taj, to ja nisam za te priče, ja nisam za to. To ja znam, sećam se i dan danas, majka šta mi je rekla, sine, ne smeš da ukradeš nikom ništa, da nekoga ovo, ono, nešto i šta ja znam. Tako da sam, eto, jednostavno... Dobro, ali dolazi čuveno prvenstvo Jugoslavije. Prvenstvo Jugoslavije jako bito u Banja Luci, jel tako? To je prelomna u stvari i životna i sportska, da. Pa jeste, ja sam onako kako sam trenirao tu, a trenirao sam zapravo... Već u to vreme, posle boksa u ovome, kako se zove, u Bečeju, ja sam već postao na neki način neko ime i kao neki talenat, već vide su ljudi da ja, da ću biti neki tamo, neki bokser, šta ja znam. Što ja naravno nisam obraćao neke pažnje, ali sam trenirao. Meni je trener rekao, kaže, sine, ti moraš da treniraš dobro da ne bi mogu da dobiješ batine. Što mi je kasnije moja žena isto govorila dok sam bio, ovaj, ispričat ću i to. Ovaj, i naravno, nastavio sam, otišao na prvenstvo države. Sam sam otišao na prvenstvo države. Bio je, sećam se, pored mene je sedeo Milosavljević, jedan grof su ga zvali, koji je sve vreme držao nešto, ovako neku kutiju i samo vidio ovako i sve pljucko. Kažem, šta radi ovaj čovjek? Sedeo pored mene u busu. Ja jednog momenta sam otišao ovde dole, otišao iza, na sreću bilo je neko mesto, rekao, počeo čovjek da mi se gadi. On sve vreme pljuckao, zapravo šta se desilo? Čovjek je sve vreme skidao kilažu, on je tim pljuckanjem dobio još bombonu neku, stavio u usta da bi mogao da izbacuje pljuvačkom
da skida kilažu. U koliko je to ga izbacio, ne znam, iskreno rečeno, nemam pojma, ali samo sam znam da sam otišao iza njega i sedao i tako. Stigli smo u Banja Luku i kažem, prvi moj meč je bio sa Turčinovićem. Uh-huh. Sa Turčinovićem, to je bio bokserčina koji je bio sa Šekijem u finalu, pobedio i Šekija, to je bilo 74. godine, tad su se pojavili braća Kačar u to vreme, te godine. I kažem, osvojio sam bronzanu medalju. Treće mesto sam osvojio, što je bio ovako baš. Tada je zapazio mene i Sredoje Zekanović, tadašnji predsednik, dugogodišnji predsednik. Tad si prvi put skrenuo pažnje na sebe kao... Jest. I onda su mi oni ponudili mesto u Banja Luci, da boksujem, da pređem u Banja Luku te godine, što je meni bilo malo iznenađujuće, obzirom da ja nisam napravo. Ne, iznenađujuće, nisam smeo sam da odlučujem o svemu tome. Jer šta bi rekla majka, šta bi rekao očuh i to, da ja odem u Banja Luku, tek tako. I naravno, nisam to prihvatio, došao sam u Partizan. Sloba Momčilović, tadašnji čuveni novinar. Uh-huh. On je bio tehniko boksinskog kluba Partizan. Uh-huh. I on je mene predložio da ja pređem, zapravo i doveo me u Partizan. Ali tada vrlo jak Partizan. Bio Partizan, naravno, Belić, Svetomir Belić, bio Šekularac, Živković, Maletić, Vučko, da. Pa je bio i Aca Popović, Jovan Nikolić, Čupa, Ilić, Dragan. Znači, to su sve bili, u to vreme su to bila imena boksa Partizanov. Ali i trener. Trener je bio Pavle Šuljanski, znači to je... Steva Golić, večiti drugi, Steva Paljić, naravno kasnije i Golić i Kosta Leković, to su čuvena imena i naravno kasnije Dule Bogdanović. Sve su to treneri koji... Partizan imao šampionske ambicije tih godina. Kako da ne, Partizan je bio... Konkurencija je stvarno bila žestoka. A bila je žestoka, mada mi nismo mogli tu nešto mnogo da prednjačimo u odnosu ga, bili smo jaki. Dobro. Radnički... Ali Radnički Beograd je bila Priština. Pula, Slavija, Banja Luka, Svetozarevo, to su bile ekipe, ne daj Bože, to su bili, u svakoj tovi nekoj ekipi vi ste imali po nekog reprezentativca. Dakle, mm-hmm. tu nije moglo, dakle, a ja sam bio u toj kategoriji, bio sam, kažem, počeo sam sa 57, završio sam sa 67, ali boksao sam u kategoriji u 60 i 63,5 kilograma, to sam najviše boksao, gde su bili, recimo, Puza je bio u poluvelteru, u Lako je bio, bio Labudović, pa bio Jakupi, pa mislim, to je bilo, to su bili sve... Makedonar. Da, onda Ace Rusevski je bio, ali ja nisam tad već, on je bio već teža kategorija. Da. Mene, a i teška gostovanja, ljudi iz tog vremena, svedoci, kažu, lakše je bilo u ringu nego stići do ringa u Podgorici, u Nikšiću. Jeste, publika je bila haotična, pa mi smo bili... Boks je bio popularan kao fudbal i košar. Ma kakvi, mi smo boksovali u Nikšiću, bežali smo ispod ringa. Od kamenica, kad su nas gađali. Jer Belka je tu nešto napravio, neki problem. To je strašno. Novi Pazar. Novi Pazar, 78. godine, kad smo ulazili u prvu ligu. Ulazak u prvu ligu, to je bio strah. Strahovit meč. Ja sam tu pobedio sam Rebronja, čini mi se da se Rebronja pobedio. Mm-hmm. Pobedio sam ga nokautom. Nokautom, ja nisam smeo, kaže meni sudija kaže, ili trener kaže, čekaj Dule Bogdanović, kaže, sine, nemoj da se raduješ. Naravno, ja sam prišao sam, jer ja po prirodi nisam takav tip. Da, da sad likujem nešto, sam provociram ili bilo šta, naprotiv. Prišao sam dečaku, mom drugaru tadašnjem, kolegi, prišao sam, poljubio ga, i to je zaista ta plemenitost se ogleda, zaista se ogleda u tom boksu. Eto, po tom nekom primjeru. I dan danas ja imam mnogo prijatelja u Novom Pazaru
I ovom prilikom pozdravim se. Lično sam se uverio, da, s kim se sve družiš, koje ljude poznaješ, da, ti si čovjek boksa 100%. Divni ljudi. Ali sad će moji dežurni kritičari da kažu, evo ga, ne može da ne spomene jednog čoveka u svojim emisijama. Sparingovo si sa tada možda najjačim čovekom ovih prostora, a nisi ni znao. Da, prešao sam naravno, posle toga sam prešao u Partizan, Sloba me ostavio tu u Partizanu i to je bio moj klub. Hteo sam da se nadovežem na priču, kada smo sedeli za ručkom u Partizanu, ja dete sa sela, ne znam, 16 viljuški u restoranu, ovde, ne znam, nija noževi, drži, prži, sa čorba. Čorba zna se da je kašika. Dobro, a šta ćemo s ovolikim viljuškama? Ja gledam, ja sad ne jedem, a gladan, skido kilažu. Ja gledam kako, šta ne... U ime viču, ajde bre, Dimke, jedi je. Pa našto nisam, kao nisam gladan. A u stvari, ja sam čekao da vidim kako oni reaguju, šta u rukama. Snimao sam kako se to jede, kao oni vidim seku. Ja ne znam, pa mi ispadne viljuška, pa ovo, ono. I na kraju, eto, to je jedna u neku ruku bila škola. Trening u Partizanu je bio kod čuvenog Pavla Šovljanskog, kako je to se nije smelo iza njega da dođe niko u salu. Pavle Šovljanski je bio prvi, posle trenera nema nikog, nema ulaska. Slučajno je da se desi da sam se zadržao nešto u slačionici, posle trenera dođe, nema šanse. Nema šanse. Šta, čao? Čao. To je kraj priče, nema ulaska posle trenera. On je bio i major. Bio je, bio je vojno lice, ali autoritet, bokserski. Skoro da nismo imali tako, da. Bio je, to je čovek bio stvarno za poštovanje maksimum. I poštovali su ga. Poštovali su ga legende kao što je bio Belka, kao bio Šekularac, Mikan Popović, Jovan Nikolić i, kažem, svi ti Aca Popović. To su bili ljudi koji su, bili su vrsni bokseri, koje je on obožavao, Pavle Šovljanski, jer im je nametnuo ono što je on želeo, zapravo. I oni su toga se pridržavali i radili. E sad, mi svi sa strane koji smo imali talenta, ali jednostavno se nismo možda dokazali, nešto nismo bili po njegovom ukusu, on je bio samo ovako odmah. To je bio i jednostavno meni kasnije jedan stimulans više, da bolje radim, da bi se nametnuo ne samo njemu, nego uopšte. I kasnije ću to reći. Da. Sparinzi na tom treningu su bili svakodnevni, naravno to se radilo, maksimalno se radilo. To nije normalno da ustrajete. Ja pričam moje deci sada kako smo mi trenirali. To je bilo stvarno neverovatno. Neverovatno. Oni to ne bi mogli da izdržemo, kako oni ne mogu da izdrže zagrevanje naše. Naše zagrevanje koje smo radili tada, u to vreme ova deca ne bi sad mogla da izdrže. Ja sam sparingovao sa čovekom koji se zvao Ljuba. Da. Ja sad ajde onako, pošto sam bio brz. Bio sam strahovito brz, to svi kažu i dan danas posledujem, to pričaju da imam tu brzinu. I ja sparingujem s čovekom jednog momenta, ne znam koliko mesecima trenujem, sparingujem sa Ljubom. Njega je Šekularac doveo, ja ne znam, ja nemam pojma ko je Ljuba. Ja kažem, pita Šeki, rekao, Šeki, izvini, ko je ovaj Ljuba? Pa kaže, to je Ljuba Zemunac. Ja rekao, Ljuba Zemunac. To je Ljuba Zemunac. I on sutradan me pita, kaže, ajmo Dimke opet isto. Ja kažem, ja ne mogu, rekao, ja imam ovu boksersku grbu, pa sam se vadio na nju. Ja kažem, ne mogu nešto rukama, daj, kažem, da znam, ali čuo. Čuo i kaže, daj bre, nema da zezaš, ajde nema da zezaš ovo, ono. I tako da je u stvari on dokazao da je to ljudina, to je bio čovek koji je bio najnormalniji čovek. A prekolale su priče o njemu, ja sam zapravo i čuo kasnije, naravno, ne kasnije, sam čuo da Ljuba Zemunac je bio kao strah i tepet. Misliš da ćeš, kad ga vidiš, da će da te bije, naprotiv, čovek bio sasvim jedan normalan. Jednom si mi pričao anegdotu. A setit ćeš se, setit ćeš se, jel jesi ti neki mangup, ajde pa. Da, bilo je to Čupa, naš drugar koji dan danas, moj odličan drugar, ja, on, Mita Žugić, Crnogorac, idemo s treninga, završio se s treninga i Ljuba s nama, i sad gde idemo, idemo kod Čupe, da pržimo jaja i da pijemo Coca-Colu, a uspud da povezemo Ljubu pa da ga ostavimo negde. To je neverovatno.
I dolazimo mi, stane Čupin Fića u sred Fića. Požeške. Aha. U sred Požeške kod Drakstora tamo. I mi šta ćemo, izađemo da guramo, to je blizu bilo Čupine kuće, i ajde ga da ga odguramo. Kad momak jedan sa strane kaže, treba upaljač. Kaže, Ljuba, daj bre, dečko, ajde bre, beži bre tamo. I ovaj, a on kaže, izvini, jesi ti neki mangup? Ja sad reakcija moja, mislim, rekao, dete bre, šta ti, opusti se, rekao. Kaže, on, Ljuba me tad oduševi, kaže, pa sine, i da znaš da nisam neki mangup, čim guram ovog Fiću. Tad me to oduševio, to je stvarno zaista bila priča. Potvrđuje se priča da ima duha, da je... Bio je duhovit, bio je zaista, to je stvarno ljudina bio. Ja ga zapravo, ja nisam tako imao... Tako ga pamtiš, tako ga pa Bože pamtim, moj. Ja drugačije, ja nisam imao iskustva sa tim momcima, žestokim momcima, znao sam se sa svima njima, sam sve sam znao. Pa dobro, ko vas poznatih boksera su se buvali, ti žestoki momci, probavali, lepe žene, Bože moj. Da. Pa braća sve... Šoški su bili kod nas. Braća Šoški, pokojni Miško, Miško, bio čudo. Bog da mu dušu oprosti, bio je čudo, to su bili momčilo. Momčilo, kak je ovog prilikom, isto ga pozdravljam. I ja sam ga voleo, neverovatno sam ga voleo. To su bili, za mene su bili izuzetni momci i imam prema njima baš onako... To, respekt. Respekt. Da. Ali tada u Partizan dolazi Mate Parlov, dobar dan, jel mogu ja da treniram? Da, da, da. Kako je to bilo? Mate Parlov je služio vojsku i preko puta nas je bila gimnazija, vojna gimnazija, gde je Mate Parlov živeo, faktički on je tu i trenirao. I onda je dolazio kod nas na stadion, dolazi, stane, salutira i kaže, druže, treneru, da li mogu da treniram sa vama? On kaže, Pavle Šavljanski bio vojno u lice isto. Major, molim vas. Major je bio. I on kaže, kako da ne, izvolite, vojniče, čovek ulazi, skida se, sam se zagreva, sve. On je, ja sam posmatrao njega, čovek koji je imao ispod, on je 100 puta udarao, recimo, jedan udarac. Desni direkt, desni direkt, desni direkt, 100 puta, bara je ispod njega, bila bara. On je skidao patike i ovako izbacivo vodu. To je, ali čovjek je bio, zato je i postigao ono što je postigao uz dužo, stvarno, to je... On je i tad bio popularan, mislim, znalo se, da. Kako ne, ali već je bio, već je bio popularan. Ali je izgubio od jednog Partizanovca, to se malo zna. Pa izgubio je tada, to sećam, to je kao mladinac, on je izgubio, koliko sam ja čuo, od Vučka, Vučkovića, koga su kasnije ubili u... Švedskoj, da, pričali smo, jedan naš gost. Jeste, ali eto, to je bilo slučajnost, on je tog dana, on je Šekularac, Fahrije Šekularac, oni su došli kod mene. Dovezli su me do moje tašte, da sam stanao na Banovom brdu i tog momenta to je bio zadnje viđenje sa Vučkom. Nažalost, odlaskom u Švedsku, on je tad i poginuo. Tad su ga i ubili. Ubili su ga tamo, to sam čuo. A eto, mislim, to su bili, kažu da su bili to žestoki momci, ja to zaista nisam primetio, nikad nisam. Zapravo nisam bio u tom fazonu nikad, tako da je to... To je... Ali... Tvoji najveći rivali su bili Labudović, Omerović. Imaš i neprijatnu epizodu sa Omerovićem. Čak je bitna stvar u tvojoj karijeri. Izuzetno, izuzetno. Posle toga, posle tog meča, zapravo meni je, ajde kažem, krenulo. E, da. Pa mora tako. Prvi moj meč za Partizan je bio sa novopazarskim bokserom, sadašnjim mojim prijateljim, drugarom. Ne znam kako da ga nazovem, zaista jedan divan čovek, Mujdragić. Mujdragić koji ima svoj klub Dandi. Dandi ili ne znam nija kako, nije nebitno. Dobro. Da, ali koji su takmiči isto i dan danas. S njim sam i njega sam pobedio. Au, oduševljenje za mene je bilo neverovatno. Da bi moja majka, tada koja nije znala da se ja bavim boksom, rekli je... Neko je gledao, bilo je to na televiziji, i rekli su je, Živana, dođi da vidiš, evo ti ga Rade na televiziji. Mene su zvali kao klinca Rade, tamo u selu. Zašto? Ne znam, ja ga nemam pojma. Da. I dolazi majka da gleda, ma kakav, kaže, evo ga boksuje, kaže. Ma kaže, ne igra, on ne igra boks. On igra rukomet.
Međutim, majka kada je došla, malte nešto nije videla, kada je videla da ja boksujem, da sam ja u ringu, majko moja mila, ona je žena, samo što nije pala u nesu, tada je zapravo i videla da se ja bavim boksom i to je onda jednostavno prihvatila je to tako, da se ja bavim sportom, da nisam na ulici, da nisam i tako ti stvari, iako... Da ćeš ali, biti čovek. Da ću da budem i dan danas, kažem to ovde isto odzvanje, kad god je nekad, naravno nisam, ja sam čovek, sada to je van pameti, ali to dosta puta je bilo, odzvanjalo mi je tu u glavi i ovaj, to njeno, došao si u Beograd, ideš u Beograd da postaneš čovek. Da. Eto tako, da je to. Taj meč sa Omerovićem je... Meč sa Omerovićem obeležio tvoju karijeru u dobrom smeru. Jeste, jeste. Iako ovo nije prošlo slavno. Ja sam došao u Beograd, zapravo došli smo u Jagodini, doputovali smo uveče, spavali smo tamo i ulaskom u hotel, kad smo se peli u stepenice da idemo u sobe, Šekularac mi pokaže ženu, ti vidi da je tiga Omerović, on sedi sa ženom, cigaretu, sa nekom ženom, sada verovatno njegovom ženom tadašnjom, i on puši, za mene to bilo van pameti, kao puši cigaru. Ovog ću da prebijem. Ne, ne, možda sam ja tu negde, hajde, možda i tako. Ja sam boksao s njim dve runde, fenomenalno. Jednog momenta u nekom spuštanju ruke, radeći iz bliza, iz kontre, ja sam spustio ruku ovako, umjesto tu da je bila, on je čovjek napravio svoj bio lisac, desni troše, ja sam pao kao narodni heroj. Pao sam, pogledao sam ovako, vidim, da, nokaut je bio. Jednog momenta, ja se samo sećam da su pokušali da vade, da mi vade gumu, ali ja nisam nosio gumu. Tad nije bila obaveza guma da se nosi. Oni su mislili da sam ja progutao gumu. Lekar, Dobrica. I oni su me, toga se sećam i sećam se lustera, to je jedino što sam, da, probudio sam se, pardon. Probudio sam se u bolnici i vidim, reko, luster. I ovako gledam, reko, dakle, luster na ringu, majko. Zaista, to mi je prosto bilo neshvatljivo. Reko, otkud ja sad ovde? Pomerim glavu, vidim Dobrica Jovanović, tadašnji doktor iz hitne pomoći. I još je bio neko iz uprave. I kaže, ja kažem, Doki, je li klasika? Kaže, klasika, Dimke. I to je zapravo meni dao neki postrek da se više trenira, da se bolje trenira. I ja sam se u neku ruku i tada dokazao Pavle Tušovljanskom. E, onda sam ja, moja neka karijera tadašnja već krenula u nekom uzlaznom putanjom. I sve te boksere sam ja pobeđivao. A čovjek, sa Labudovićem imaš pozitivan skor, je li tako? Sam, da, sa Labudom i dan danas kojim sam prijatelj, vrhunski prijatelj. I da. Čujemo se vrlo često i šta ja znam. Sa njim sam imao pozitivan skor. Recep Jakupi? Recep Jakupi, koji je bio bokserčinja, koji je udarao kao ne daj Bože. On bio neverovatan, izuz s njim takođe. S njim sam imao dva puta boksa, on je pobedio jedan puta na prvenstvu države, mislim, da me pobedio, a na, u Zenici, na turniru, kada sam osvojio čeličnu pesnicu u Zenici 80. godine, mislim da je to 80. godine, bilo, ja sam tada pobedio sam njega, bio sam, imao sam jednog Bugarina sam pobedio, neki Ljubenov, čini mi se da se sve vrlo se dobro sećam. I u finalu boksujem sa Jakupijem. Meč proglašam najboljim, ja sam tu bio i najbolji tehničar i najbolji bokser kada sam osvojio i tu čeličnu pesnicu, taj prestižni, da li je to bio kao prestižni neki trofej u ovome, u Zenici. Da bi kasnije, naravno, kasnije sam posle boksao... Jel se Jakupijem bilo i finale Beogradskog pobednika? A ne, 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 nije, nije, nije. Finale Beogradskog pobednika je bilo sa Emil Čuprinskim, dvostrukim prvakom Evrope. U stvari, on je bio trostruki prvak, bio je dvostruki omladinski prvak Evrope i jedan puta seniorski. I pobedio sam, kao i svi su očekivali da ću ja da pobedim, da osvojim taj trofej Beogradski pobednik, međutim... Nažalost, desilo se da ja ništa nisam osvojio. Čak ni, ama ništa, ni najborbeniji par, jako je borba bila fenomenalna. Dakle, svi su da je pokaza, prethodno sam imao izuzetne borbe, mislim da sam pobedio Labudovića, čini mi se u Valjevu, pa posle je bilo, ne znam, nija neki je bio Kubanac u Jagodini i u Beogradu je bilo
da li sam se sećam vrlo dobro, samo znam, sećam se da je finale bilo sa tim Monkom i svi su, sa tim Čuprinskim. I svi su očekivali da ću ja da osvojim trofej. Međutim, Partizan, posle sam kasnije saznao da je Partizan bio na nekoj milosti i nemilosti, bio je u svađi sa Bokserskim savezom ili sa sudijskom organizacijom ili sa ne znam s kim. I uglavnom to je sve poticalo od toga. I na kraju kome se kola, na kome će se kola slomiti, slomilo se na meni. Tako da sam ja ostao bez ikakvog trofeja. Naravno, uz dužno poštovanje, tada je osvojio trofej Đorđe Petronijevićem. Petronijević, koga i ovog puta pozdravljam, i s kojim sam jako dobar, jako smo boksovali nerešeno, on i ja usred Palanke. To su bili stvarno, zaista bili izuzetni mečevi. Mečevi sa Jakupijem, sa Labudovićem, sa ovim Asanovićem, iz pokojnim Asanović iz Titograda, sa Perunovićem, Draganom Perunovićem. Dva puta sam s njim boksao, oba puta sam dobio, jednom u Podgorici, jednom u Pelisteru, kada je Dragan Perunović prešao tamo. Dakle, zaista to su bili jako, jako, jako dobri mečevi, izuzetni mečevi. Onda bio sam sa boksom, to nisam vam rekao, meč sa ovim ruskim bokserom, Ribakovim. To je bio meč, zaista za pamćenje. To je bio meč u hali u Nišu pred 5000 ljudi. Ja odlazim, Mića Punović, tadašnji, bio je i trener i tehniko kluba, on je trebao da krene sa nama, međutim, merenje je bilo u ovoj, kako se zove, u Beogradskom hotelu, Novo Beogradskom hotelu Putnik. I onda smo tu, tu je bilo merenje i sad mene, izvuku me da boksujem sa Ribakovim. I sad ja ne smem da govorim ženi ili devojka, mislim, to je bilo, ne znam, ne budu da se sećam, da li smo bili u braku. Već je o 40 godina smo u braku. I ja odlazim u Niš, autobusom idem i ne govorim ženi. Žena pita gde devojka, šta je devojka ili žena, šta mi je bila sad tada. Ne znam da sam bio u braku. Kaže, s kim boksuješ, Dimke? Pa rekao, sa nekim Rusom, ovo, ono. I ona je to prihvata, ali ja sam to nešto izmuljao, nisam teo ni da kažem ko je, šta je. Zna se ko je bio Viktor Ribakov, olimpijski bokser, boksuje na olimpijadu, evropski prvak, svetski, ne znam da li ima te medalje, ne znam, sad nisam baš dobro, ali je bio bokserčina. Boksuje s njim Ristić, boksuje Spasić, boksuje taj Ređepi, boksuje s njim, svi su pokušavali neko, jedino Rile, mislim da ima isto pozitivan skor s njim. I ja odlazim tamo, nemam trenera. Nemam trenera, nemam ko će da mi da, ko će da mi stavi rukavice, ko će da me zagreva, nemam trenera, jednostavno nije pošao. Ovo kada je čuo s kim boksujem, on se vratio, nije teo, nije ide. Da ne gubi vreme. Ovo će biti prva runda i kraj. Međutim, moja žena ili devojka već tada u to vreme raspituje se sa mojim drugarom Pici, takozvani Pici taksista, jedan momak Makedonac. Kaže, Nenad, s kim boksuje Dimke, to ja sad prenosim šta je ona meni pričala. Kaže, s kim boksuješ Dimke? Pa rekao, boksujem se, jao, Neno, ona je pitala, zvari stavite, taj Pic je pitao moju ženu, pita, s kim boksuješ? Jao, ne, kaže, ne znam, mislim da sa nekim Rusom, Ribakom, neki Rus, jao, Neno, ej, kunem ti se čaletami, a on Makedonac. Čaleta mi, ja volim Dimketa, ali ovo je ubiče ga, kaže. I tako sa čo, ono nabavlja. Da. Kaže, ba koga da ubije? Kaže, ajde idemo za ovaj Niš. Oni ti sednu u autobus i dođu u Niš. I to malte ne pred sam moj polazak, izlazak na ring. Ja u nekoj, u transu, niti znam kako, šta, ko će da mi rukavice veže, ko će da me zagre, ko će da mi sekundira. Dolaze ljudi, kaže, jeste vi Dimić? Rekao, da. Evo, kaže, došla vam žena, kaže, još jedan momak, kaže, treba da uđu unutra. Dajte karte, ja nađem neke karte, ulaznice, te im dam i oni uđu. Ja se odsekao. Šišković, trener pokojni, trener Prištine tad u to vreme bio, i dolazi i kaže, ajde, Dimke, ja ću da te zagrejem, nije problem. I oni izađemo.
publika počela da zviždi. Zašto? Zato što je prethodno sa Savčenkom trebao da boksuje niški bokser pokojni Mančić. Naravno, Mančić se nije pojavio i oni su pod utiskom da sam ja već predao borbu. I počela publika da zviždi. Međutim, ja u zadnjem momentu, naravno, zadnji moment, izlazim na ring. Publika, ovacija, bla, bla, bla. Ja ne znajući, iskreno rečeno, tog momenta ja ulazim u ring, ja nemam pojma da li je ovaj kontraž. Da li je levak, da li je dešnjak, ja nemam veze. Meni je ovaj kuk, ovaj deo kuka, on je udarao neverovatno te aperkate dole, deo lakta i deo kuka bio modar. Prva runda, ja mene baci na pod. Ja ustanem, nastavim borbu. Druga runda, ja bolji. U drugoj rundi. Treću rundu, ja bacam Ribakova na pod. To je bio meč neverovatan. Naravno, ja nisam kao nepoznat bokser, nisam mogao da pobedim njega, bilo bi, zaista bi bila... To bi senzacija. Bila senzacija. Ali kažem, jednostavno, opet je tu možda preovladalo i ono Partizan i bla, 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 ovo, jako je to bila međunarodna revija. Tako da, uglavnom, mene je uvrstio organizacija ta bokserska, oni su me uvrstili u program da boksujem ponovo. Da ponovo boksujem u finalu i tada sam dobio nekog Poljaka. Poljaka sam nekog dobio, pobedio. Naravno, nisam dobio neki trofej, ništa, ali sam pobedio. Eto, to sam... Ali srebro u Sofiji, na čuvenom turniru. Srebro u Sofiji, to je bilo... To je bilo posle prvenstva države u Puli. U Sinju, Sinju. Ja sam izgubio od... Asanovića. Od Asanovića, od Meti Asanovića, koga sam pobeđivo već 2-3 puta. Jednostavno, šta znam, publika, sudije su dale pobedu, kažem, ovome Asanoviću. I mene Bruno Hrastinski, pošto je gledao meč, kaže, Dimke, imaš jednu šansu. To ti je odlazak da ideš na turnir, tada u to vreme najjači turnir. Ja mislim da je i dan danas bio najjači turnir, Stranđat, u Bugarskoj. Ja kažem, dobro, okej, rekao, mislim se, dajte vi meni, samo da vi meni platite kartu, da ja odem do Beograda, pa ću ja lako. Odlazim ja u Beograd, naravno, pričam sa ženom ili devojkom, to je već 82. Da. Pa mi je 82. sam se ja venčao. To je već bilo 81. Devojka mi je bila još uvek. I Nena meni kaže, znaš šta, Dimka, ti nemaš šta da izgubiš. Nemaš šta da izgubiš. Idi, zašto da ne ideš? Idi, pa ako prođeš, prođe, Bože moj. A to je bio uslov, mislim, ja zapravo nisam ni očekivao to, niti sam se ja sam očekivao da će on mene pozvati za prvenstvo Evrope, da ja budem kandidat u reprezentaciji. Naravno, ja odlazim tamo, odem, trenirao sam, pa mi je čak žena držala pet minuta rundu umesto tri minuta zbog nekog, neki momci su nas napali bili, pa se žena uplašila da ja neće, da će oni doći u salu da me biju, deće, ja ih nokutirao bojicom. Tako da je to bila baš priča bez veze, ali desilo se. I odlazim tamo i naravno ja sam dobio sva tri meča, sam dobio i četvrti meč je bio, ja sam postao tamo miljeni publike u Bugarskoj, Zoran Šećerov. Novinar, on je moju suprugu, jeste. On je moju suprugu obaveštavao stalno i zapravo tada je bio dopisnik, čini mi se, sporta. Sporta, da. Sporta sa Dabićem je radio, Davom. Daba, Šećerov. Da, da. Tandem. Kažem, ja to i ovog puta ga pozdravljam, zaista. On je moju ženu obaveštavao stalno. Šta je radio Dima, kakvi, kaže, Dimke, miljeni publike, imam ja te isečke, pokazat ću vam kasnije, iz novina, i, međutim, u finalu sam izgubio, jako nisam trebao da izgubim, od Jordana Lesova, brata od onog Lesova koji je olimpijski pobednik, izgubio sam, ali mi je, krvavi su bili Bugari, dali su mi neki ćilim, kao nagradu. Nagradu kaže da je bila postojala mogućnost da budeš kao poraženi bokser, da budeš proglašen najbolji na turniru. Naravno, to nije moglo. I oni su meni dali
da na pobjedničku postolje podine neki čilim njihov, taj koji je, ne znam, dobro, nija, to je šta, njima da, bilo prestižno. Bilo zaista je bilo onako, i kažem, odatle nosim zaista prijatne... Je ti to otvorilo, u stvari, definitivno put u reprezentaciju? Jeste, da. I onda je mene Bruno Hrasinski uvrstio u spisak, da dođem na pripreme u Košnjak, u Trin. Gde sam ja već i stanovao, mene Partizan plaćao, ja sam tu 11 godina živeo u hotelu Trimu. Mm-hmm. 11 godina, tu su bili čuveni bacači kugle, Milić, Lazarević, Ivan Ivančić, kasnije Dragan Perić, i onda Skakač Uvis, Daniel Temin, Lakonić pokojni od boksera, Danilo Jovanović, to je bilo zaista... Lakonić je, kažu, bio veliki talent. Laki i ja smo boksovali. Uh-huh. Boksovali smo na meč radnički... Oni Beograd, za radnički nastupaju, tako? Jeste, radnički Beograd i Partizan. I, mislim, nas dvojica idemo zajedno da se bijemo. Pričat ću vam anegdotu i isto od klubskom drugaru. Zapravo, šta se desilo? Desilo se da mi smo izašli, kako sad, on baci levu, ja bacim levu. Publika zviždi, na kraju, pardon, meč se završi nerešeno. I mi smo nerešeno boksovali. Međutim, ono što je bilo najgore, a to ja nikad više ne bi dozvolio da moji bokseri boksuju jedan protiv drugog, bokserski klub Partizan je prijavio mene i Petra Mileusnića. Peru Mileusnića. Prijavio nas je u istoj kategoriji da boksujemo, u lakoj kategoriji. I u finalu prvenstva Beograda mi se nađemo u finalu. I nas dvojica. Finale, ja to ne mogu nikad da zaboravim, odlazimo kod Pere Mileusića kući. Njegova pokojna majka nam iznosi hranu da jedemo. Mi odmaramo kod njega kući. I idemo nas dvojica da se boksujemo. Da boksujemo. Da. Pera me pobedi. Ne ulazim u to kako, da li je trebao ili nije bitno. Bitno je jedna druga stvar. Da je Petru Mileusniću posle tog meča pozlilo i da je otišao u bolnicu. I to je bio haos. Ja ne znajući, ja odlazim sutradan, odlazim, nisam otišao na to zajedničko večeru ili ručak. Nisam otišao. Sve ti je preselo. Da. Ne, nisam ni znao da se to desilo. Nisam sutradan na poslu. Me zove predsednik Rade Bubalo, tadašnji, zove me, kaže, Dimke, da li znaš šta se desilo? Rekao, ne znam. Kaže, Pera je pao u nesvest. I odvali su ga u bolnicu i to je bio haos. Ja prosto nisam mogao da verujem. Zamislite, boksujem, idem kod sa njegovom majkom i ona, majka njegova me zove, ili sam ja nju zvao, nebitno, ne znam. Kaže, žena, kaže, sine, šta mi uradi od deteta? A mislim, ja sam osjećao krivicu svoju, da to i dan danas to mi je ovde u neku ruku, kao da sam ja krivac. Ne, naravno, nisam krivac ja, to se desilo. Da li je boksovao, mogao da boksuje sa bilo kim u finalu, očigledno da se nešto retkovno desilo. To je klub pogrešio. Jeste, da. I dan danas smo mi odlični drugari, sa njegovim bratom smo bio zajedno u reprezentaciji, bili smo na prvenstvu Balkana. Ko je tada bio u reprezentaciji s tobom od tih zvučnih imena? Za prvenstvo Evrope? Da. Pa bio je u Muvisu, bio Muva, ja mislim da je bio Recep Recepovski, Bantam bio Sami Buzoli, Pero kategorija, bio je tu Drago Barčanec, pa je bio ja ne mogu da setim, mislim da je dobro. Spasić bio, Zoran Spasić, koji je vrhunski bokser. Vrhunski, ali zaista vrhunski bokser koji, naravno, kažem, uz dužno poštovanje, svi ovi momci, Puzović, Labudović, koji imaju nacionalna priznanja, to niko ne može da je ospori njima. Ali, kažem, toliko je momaka bilo još jako dobrih boksera koji nisu osvojili, između ostalog i ja nisam osvojio tu medalju na evropskom prvenstvu i nemam to nacionalno priznanje, ali ne možemo da osporimo. Nije u kom slučaju. Pa recimo, ja se sećam Puzovića. Puzović je izgubio od naše boksera, od pokojnog, ne znamo, taj čovjek se izgubio jednostavno. Tošić. Dobrivoje Tošić.
čovek iz Pirota, iz Temske tamo koji je došao u Partizan, tu je živo, studirao je, bio je učiteljski fakultet, na kraju se odo sa alkoholu i na kraju je izgubio se. Evo, recimo, on je pobedio, primjera radi, to su, pa Dragan Milenković, o njemu da ne pričam ko je Dragan Milenković i šta ja znam. Kažem, bilo je jako dosta tih dobrih boksera koji su za, ne da zaslužuju, ne znam nija šta, ali zaslužuju u svakom slučaju upravo ovakav spomen, da se pomenu da su to bili bokseri, ljudine bili odlični bokseri, klubski bokseri, koji pa Ljubinko Veselinović, vi to eto, da pa pamtite, znate ko je bio Ljubinko Veselinović. I šta pričati o njemu, Šekularac Fahrija koji je bio u Partizanu. Da ne otkrijemo gledaocima da će nam i on biti gost, da. Ali, čuveni kažem, Šeki. To su bili bokseri koji su zvali, kažem, onda u tom, da se vratimo na, na reprezentaciju. Ulako je bio moj protivnik, u stvari ja sam bio njemu alternativa. On je Jakupi, ja sam bio, onda je bio Puzo, Puza je bio, taj čovek je bio čudo. Čudo. I kao bokser, i kao čovek, i kao zabavljač, i sve. On je nas, kada smo najteže kad je bilo, Puki napravio neki fazon, misli, ha, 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 Bruno se smeje, i on, u toj najtežoj, bio stvarno čovjek pun humora i zaista jedan lavčina. I ovog puta ga pozdravljam, zaista, bez obzira što su neki pokušali da nas posvađaju, to je neka priča za kasnije, ali nebitno. Ali ja te sve legende pozdravljam i želim im sve najbolje. Ali kažem ti, onda je bio, ja sam bio u poluvelter Puza, u velteru je bio, ja ne mogu se setim ko je bio u velteru, da li je bio Perun, ili Perun bio polusrednje, sa Koškinom je boksao u finalu. Onda je bilo, tamo bio Velimir Jeftić, Velimir Jeftić, Danilo Jovanović. Da, Danilo, valjda je bilo. I tako, bilo je, onda bio Aziz Salihu, Ranko Vasiljević je bio, Simić je bio. I na tom, kažem, i onda je bio taj izborni sparing. Bruno nas podeli ring na četiri dela i onda je bilo udri. Ja sam tu na tom delenju, na tom sparingu, Jakupija nadvisio. Pukla mu je usna, bio je skroz, dečko je bio, a i to je bilo, vidite, mislim, to je, tu se ogleda upravo ono što kažem, ta plemenitost. Mi smo, desilo se tu, ja sam, eto, izbacio, da kažem, uslovno rečeno, krivac za neodlazak na prvenstvo Evrope Jakupija, ali ja sam otišao. Možda bi Jakupi bolje prošao, to je sad relativno. Da, to sad. Mislim, to je sad naganje. Ja sam prvi meč boksao na prvenstvu sa nekim, sa prvenstvo Evrope, nokutirao sam čoveka, minut i pet sekundi je trajao meč, što imam baš na... Klasično sam ga nokutirao, Portugalac neki. I u finalu, kažem, u borbi za medalju, boksujem sa Fincem domaćinom, boksovali smo i Simić, koji je izgubio isto nezasluženo kao i ja. Tada su medalje osvojio Sami Buzoli, osvojio Puzović srebro, osvojio Perunović i osvojio je Aziz Salihu. Tada, ja mislim da je tada reprezentacija najviše medalja imala na prvenstvu Evrope, čini mi se te godine u Finskoj, u Tamperu 81. godine. Posle toga odlazim na prvenstvo Balkana, i tad sam osvojio bronzanu medalju, isto su me sudije oštetile, nažalost. Kada ispadne sad ovaj Dimke, samo oštetile ga sudije. Jeste, zaista je tako bilo, ali šta da radimo? I to je deo sporta. To je deo sporta, u krajnjem slučaju desilo se tako kako se desilo. I posle tog prvenstva Evrope ja prelazim, dobio sam ponudu da odlazim, da odem u Čačak. U Borac. Da, u Borac, da pređem. Tadašnji pokojni moj dobri drugar, Mihajlo, kako je to bio, Majstorović, ljudina čoveka,
Bog da mu dušo prosti, koji je bio, bio je alfa i omega u Čačku. Tamo on je radio u, u ovome fabrici duvana Čačak. Bio predstavnik, u stvari, Ronhilov predstavnik. I onda je mene on mislio da ubaci tu i mene i ženu tu da, nas, da ubaci, da pređem kod njih. I ja sam zapravo došao, došao tu. Dobro, tu ti je Tazmina, je li tako? Tu je Tazmina, da. A, da. Jest. Da. I sve ja, se poklopilo. Baš tako. I tako da sam ja zaista mislio, onda sam tu i došao predsjednik opštine, oni su mi ponudili stan, čak su mi našli stan na Ljubiću tamo. Ja kažem, znate šta, ljubi, ovo mi čovjek neke pare vadi, ne znam nija šta, koliko predsjednik tada opštine, oni su mi dali novac. Ja kažem, znate šta, ljudi, da vam kažem, ja ne bih to hteo, eto, to, tu se vidi na kraju krajeva to poštenje, da kažem. Sada ja hvalim sebe, da. Ali nisam teo da uzem novac neki koji vi meni dajete novac, a ne znamo šta će da bude. Danas, sutra, ja sam, ja dolazim u ovaj Čačak svakodnevno, tako reći svako nedelje, dolazim sa ženom tu, kod njene rodbine. I zamislite sad da se desi da ja ne potrošim taj novac, a nisam uspio da dobijem ispisnicu. Na kraju se tako i desilo. Nisam dobio ispisnicu, Partizan nije hteo da mi da ispisnicu, dali su mi pred moju ženibu, pred ženibu, pred svadbu, dali su mi, eto, to je to što kaže čovjek, čime smo se mi u to vreme zadovoljavali, na kraju krajeva, nisam dobio, tu sam trebao, da, trebao sam i da dobijem stan tada, ali sam bio prijavljen kod žene na, na, na stan, pa se desilo da je neko drugi dobio stan, nije ni bitno. Ovaj, dolazim i ja onako razočaran, razočaran sa svim tim što se podešavalo, posle sam, Bog s vremena na vreme, Bog s vremena, već bio i kraj, tako reći, moje karijere, bokserske karijere. Tada sam se, oženio se, Partizan meni daje to, daje mi frižider, frižider, šporet, mašinu za pranje veša, čini mi se, usisivač, još neke gluposti, mislim, gluposti, nisu to gluposti, to je za nekoga ko je, eto, stanovali smo, što kaže. Na kraju nismo otišli tamo gde smo trebali da stanujemo, jer majka i njena insistirala da pređemo tu, da živimo zajedno i eto, tako, Bože, dragi. I dan danas smo na kraju kraja dobili smo stan, žena je dobila stan preko svoje firme i tako, eto, hvala da. Bogu da smo... Ali bez boksa nisi mogao. Ti si ne. Dan danas... Ja sam posle ta, posle, posle toga svega... trener u Partizanu, je tako? Da, prešao sam u Partizan te godine. I mogu vam reći da smo mi sedam godina bili kaznena ekspedicija. Pera Mileusić je bio direktor Partizana, bokserskog kluba. Marketinški sposoban i Pera. Marketing ne može niko da mu priđe. Ali zaista, svaka mu čast i dan danas mu odajemo to, odajem priznanje. Dule Mileusić koji je isto mal ljudina bio. Kakve Dule je bio šmekerica, prava da. Šmeker, dasa. Mi smo bili cimeri, kad god idemo, putujemo, mi smo bili cimeri, tu devojke sa strane, uvijek je bilo, to su bile naše devojke, ali da. Zaista je bilo tako. I ovaj, Dule radio, čovjek je radio sa profi, počeo sa profim da radi, i onda mu je to dobro išlo, dan danas je Duki u tome, iako ima svoj restoran, bavi se ribolovom, da, da. I tako, ali kažem, u to vreme... Iz potrošarine, je, to, da, da. Dule radio kao trener, prve ekipe i Belka. I Belka, ja sam radio trener omladinske selekcije, omladinski pogon, ja sam to radio odlično, mi smo sedam godina bili kaznena ekspedicija. Tu smo imali smo šest prvaka, zapravo pet, jer Mile Ranković je došao iz Palanke, koga sam ja doveo tu. I on je bio taj šesti bokser, pojedinačni prvaci države u jednom klubu imati, to je bio... je bilo zaista neverovatno nešto, to je vrhunac. Onda sam ja bio i trener reprezentacije, išao sam na dva prvenstva Evrope, sam išao kao trener. Prvo moje takmičenje evropsko bilo tih klinaca, kada je bio i gospodin Borovčanin je bio u ekipi, bio su brać, Ribač, Dejan Ribač, pa je bio onda Enad Ličina, koji je profesionalac sada, bio je Lazarević, Nikola Lazarević iz Čačka, koji je osvojio medalju tu. Ja imam, mogu da se pohvalim, eto, sa pet na dva prvenstva, pet medalja sa dva prvenstva Evrope. Prvo prvenstvo Evrope za juniore u Birminghamu osvojio je Nikola Lazarević, je osvojio bronzu i osvojio je Enad Ličina.
To su dve medalje. U iste godine, u Bitolju, 97. godine, na prvenstvu Evrope, kadeta, u ekipi kadeta, osvaja, tada je bio Milan Piperski, vodio sam njega, Gerda Jetović. Gerda Jetović je osvojio bronzu, osvojio je bronzu Marko Doknić, tadašnji isto iz Cementa, to su iz dva kluba. Koliko se tad dobro radilo u tom Cementu, to je Steva Pašćan, čovek koji je svaka mu čast napravio od njih čudo. I Mane Marčeta osvojio srebro. U finalu je izgubio, ne znam nije od koga, ne znam, mogu se sad setim, ali to su pet medalja na dva prvenstva Evrope, u istom mesecu je to bilo, tako reći. Ja sam kao trener imao, ja sam nešto, nisam busao u grudi da kaže, evo ja sam taj i taj. Mislim, dobro, ne može to da se prepiše meni. Ja za trenera smatram ljude, one koji od ničega, od jednog malog golobradog dečaka od 12 godina koji ti dođe, kao što je kod mene, kasnije to pričat ću, dete od 12 godina ili od 9 godina dođe kod mene, ja ga napravim šampiona da bude prvog države. E, to je za mene trener. To je za mene. Pa to sam i hteo. Ti trenutno držiš školu boksa. Ja imam školu, boksinski klub Dimke, eto već godinu, da. 10 godina. Kakve ti boksere praviš? Je može to da se tako kaže? A znate šta kažem? Ja kažem prvenstveno pravim od njih ljude. Dobro. Prvenstveno, ali zaista je to tako. Ima tu, bilo je tu mnogo, recimo, mnogo romske dece. Braća, ja kažem, ja sam, da kažem, bio je onaj Neša iz Smederevske Palanke, koji su, gde su bili braća, ova, kako se zove, kako se prezivali? Janjići. Dobre. Braća Janjića, ja braća Beriše, iz braća Jerkovića. To bio je prvo, bio je u Partizanu kod mene Sejfula Beriša, od koga sam naučio da piše. Mi smo trebali da se potpišemo i da pošaljemo Duletu Vasiljeviću Razlinicu. Ajmo, rekao deco, ja sam ga prozvao Kubanac. Ajmo, napiši ovde Kuba. Pa kaže, čekaj, ja ne znam. Šta ne znaš? Kako ne znaš? Pa kaže, ne znam da piše. Ja prosto nisam mogao da verujem. Ja kažem, mom, ti, sine, ti, svi. Zadužio sam im po dva slova, tri slova da nauče dečka. Momak je naučio. Danas, evo ga, sad ima profil. To je čovek, već odrastao čovek. Na društvenim mrežama, normalno. Jasno. Uključio se u život, formirao se. Ma da. Druga stvar, ono što sam ja stalno insistirao sam na toj deci da oni završe školu. Da ima sutra, posle boksa, šta će da bude od njega ako ne završi školu. Govorio sam im, deco, shvatite jednu stvar, boks je trenutno. Sutra, ne daj Bože, da ti se desi da slomiš ruku, desi, kosi, šta si. Da, onda si samo gubio vreme. Jasno, tako da... A na čemu insistiraš kad preuzmeš mladog, video si da je talenat? Na čemu insistiraš, koje osobine da budu izraženije ili... gde se fokusiraš kod mlađih ljudi? Koja vrsta treninga misliš da je odlučujuća? Pa, mislim, pre svega rad. Da. Svakodnevni rad, mora da dolazi na trening, da bude redovan, da sluša ono što mu prenesem, da to ponavlja više puta na treningu i šta ja znam. Ali kažem, prvenstveno, ja to uvek govorim, deci, na prvo mesto je porodica, škola, pa sport. To su tri stavke koje ja... Moje svako dete kod mene koje trenira, to je na prvom mestu. Sve ostalo je, mora bude dobar čovek, naravno. Ali, kažemo, od 79 kluba mi smo drugi trenutno. Možda sada, čini mi se, pošto nismo bili na nekom jednom takmičenju, to je Lebane, nismo otišli na Lebane, u Lebane, pa smo ostali, mi smo sada smo četvrti ili peti, nije ni bitno. Ali bitno je da se sa tom decom radi, da imamo dobre boksere. Mogu da spomenem jednog momka koji dolazi iz Novog Sada. Strahinja Grgur. Strahinja Grgur koji dolazi na svaki trening iz Novog Sada, dolazi čak od mene. Izuzetno dete, odličan đak, vrlo dobar đak, gimnaziju novosadsku ide. Dečko je prvak Srbije. Prvak je ovoga, ima treću medalju sa Evropskog prvenstva iz Sarajeva prošle godine. Znači tu, onda imam Danilovića, Bojana Danilovića, koji je takođe izuzetan bokser, koji je tek će da pravi. Vladimir Beriša, koji je prvak države, prešao je
prešao je u Sombor. To je ono što ja kažem, ne može, ipak mora da postoji neki kodeks ponašanja. Ne možemo mi iz čista... Znači, mira... bez te baze nema šampiona, realno. Ne može, ali mora da bude da shvati. Druga stvar, mi klubovi, evo, desilo se to, meni se to desilo. Desilo mi se taj Vladimir Beriša koji je kod mene od 9. godine. Postao je prvak, doveo sam ga do savršenstva. Do savršenstva, naravno, da se uvek uči i dalje se uči. On je dete koje je završilo osnovnu školu, zahvaljujući meni, upisao sam ga u srednju školu. Međutim, nažalost, neko mu je ponudio neku kinticu koja je, kinta se potroši. Šta ćeš ti sutra da budeš, to je već nešto drugo. Kažu da će sad kao online nešto uči tamo, bla, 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 ali to je, o tom potom, tata je rekao, zamolio me, daj mu, kaže Dimke, ispisnicu. Dao sam ispisnicu i molim lepo, izvoli, ako ti smatraš i ako ti očekuješ da će tvoje dete tebe da izdržava od 15 godina, onda izvoli. Izvoli, evo, pa ako te izdrža, dobit ćeš tamo neke pare, da će onda dobije tamo 30.000, pa će od 30.000... Sve je to jednokratno, dete. Da. Tako je. Naravno, ja sam rekao, hvala ti, doviđenja, izvolite, imam sad divnu decu. Ja uvek imam divnu... Znači, imamo bazu za boks. Jasno. To je dobro. To. Moj klub i radi dalje i zahvalnost... To je, optimistički ćemo ovaj deo razgovora da završimo. Hvala Bogu. Ja sam samo hteo da kažem još jednu stvar. Sve je ovo sada što se nama dešava u boksu je velika zahvalnost Nedelju Boravčaninu, Bokserskom savezu Srbije. Bokserskom savezu Srbije, Manetu Marčetu, njih dvojica koji, oni su to sve, ali zaista, tu nemam šta. Klub je, ja sam dobio salu sada, salu besplatno koju ne plaćam. Sad, da. I to je, ja nisam se pojavljio, ne možete, vi morate da razmišljate gde ćete, kako ćete novac da obezbedite, nemate novca da plaćanje sale za... I onda jurim Šekija, jurim ovoga, jurim onoga, daje mi neki dinar, nešto, evo i dan danas, evo sad treba da idemo na neki turnir, dva dana boravak, ne možemo da odemo. Nemamo pare. Ali, kažem, Borovčani je ovo... Da, ne kvarimo. Jes. Dobro. Hvala, ovo je bio Dragan Dimić, Dimke. Ovaj razgovor će se svakako nastaviti, kao i naše druženje sve ove godine. Hvala vama puno na... Hvala tebi, Dimke. Ostanite uz Kanal Fighter.